ako govorimo o radu hidroelektrane, polazimo od toga da je hidroelektrana javno preduzeće koje je osnovano sa namenom proizvodnje struje. Kada govorimo o nekim svrhama i namenama sve vode koje postoje, svih voda koje postoje na teritoriji grada Pirota, mislim da i država i lokalna samouprava treba jasno da se opredele da li će te vode biti iskorišćene za proizvodnju struje, električne energije, da li će biti iskorišćene za vodosnabdevanje ili da li će biti možda stavljene u funkciju turizma. Moj stav je da možemo sve tri potrebe da zatvorimo ukoliko se dobro organizujemo. Ono što, ja se izvinjavam, što je vaš urednik mene pitao preko telefona jeste pre svega bilo vezano za kompenzacioni bazen 1 i 2. Ja ću krenuti od imena, dakle kompenzacioni bazen 1 i 2. Gospodin Grčić je naveo da je početkom 90. godina doneta odluka da se kompenzacioni bazen 2 sagradi u svrhu, rekreativnu svrhu za Piroćance, pre svega to bude bazen za građane Pirota. Međutim, tu kada sam razgovarao sa ljudima koji se bave održavanjem bazena, došli smo do toga da je taj bazen 4 metara dubok u određenim tačkama, da je loše pošljunčan. Imali smo na našu veliku žalost smrtne slučajeve proteklih 20-30 godina na tom kompenzacionom bazenu, možda baš zato što nije bio priveden nameni za rekreativno plivanje tamo. Naravno, ovim ne optužujem nikoga, ali i sa druge strane kažem da nije bio 100% priveden toj nameni. Sa druge strane, kada pitate ljude u hidroelektrani, znači razgovarali smo sa bivšim direktorima, možda i sadašnje rukovodstvo, sam naziv kompenzacioni bazen 1, to je takozvani naš akumulacioni bazen, i kompenzacioni bazen 2, njihovi nazivi upućuju na to da oni služe za proizvodnju električne energije, jer to nije rekreativni bazen. Ako govorimo o tome šta je sa namenom, pravo upotrebe, pravo korišćenja i pravo raspolaganja, smatram da je kod hidroelektrane. Istina je da je grad Pirot potpisivao godišnje ugovore sa hidroelektranom, međutim, moj lični stav je takav da ukoliko je kompenzacioni bazen 2, takozvano gradsko kupalište, namenjeno za rekreaciju Piroćanaca, zašto onda nismo ili ne napravimo jedan dugoročni ugovor gde će grad znati kojom dinamikom u šta ulaže i da grad raspolaže, odnosno da grad upotrebljava taj prostor. Da vam govorim o problemima koje smo imali, grad je tamo stavio onaj tobogan, stavio je neki mobilijar, grad je uvek uređivao taj prostor, košenje, čišćenje, iznošenje. Grad je ulazio u određene poslovne odnose sa preduzetnicima koji su tamo imali kioske, radnje, kafiće, restorane itd. itd. Grad je organizovao spasioce. Zamislite sada da 1. juna mi tek dobijemo dozvolu od hidroelektrane i imamo 15 dana da sve to uredimo, da stavimo u funkciju, da sprovedemo konkurs ko će koji deo da zakupi i mi smo i od preduzetnika dobijali zamerke koje ja apsolutno razumem da oni zakupljuju prostor za 15 dana kupališne sezone. Po meni je mnogo bolje da se gradu da na duži niz godine taj takozvano gradsko kupalište kako bi grad mogao da upravlja. To nije bio slučaj i to je jedan od razloga zašto je grad doneo odluku da izradi kompleks otvorenih bazena sam, kako bi građani Pirota imali gde da se kupaju i rashlađuju u letnjim danima. Znači, to je jedan, a drugi razlog je zato što su sami građani to želeli. Znači, niko taj otvoreni bazen koji sada gradimo nije rekao, ja mislim da tu treba otvoreni bazen da se sagradi i da je to, ne znam, jednostrana odluka jednog čoveka. Već svi ti problemi ukupno su doveli do toga da mi donesemo tu odluku. Čak i danas, ukoliko hidroelektrana ima nameru da
taj prostor ustupi gradu, mi smo spremni da možda napravimo tamo neki ribnjak, da možda napravimo neke sportske aktivnosti, kajak, pedalina, tako nešto, da to i dalje bude atraktivno i da i dalje bude u funkciji razvoja turizma i u funkciji rekreacije građana. Ali neka nam se kaže, 10, 15, 20 godina uređujte, starajte se i budite odgovorni za taj prostor i grad će onda možda pristati. Ovako, na godinu dana, da mi otvaramo od juna do kraja avgusta, a verovali ne, ukupno to je 20-ak radnih dana, jednostavno nije održivo, niti financijski, niti programski. Tako da, zaista smatram da ukoliko ima dobre volje, sa jedne strane, dobra volja će se naći i na drugoj strani. Mi smo i preko turističke organizacije i preko sportskog centra Pirot raspoloženi da razgovaramo o dugoročnom razvoju tog kompenzacionog bazena 2. Sa druge strane, kada govorimo o kupalištu, kompenzacioni bazen 2 je imao problem sa čišćenjem. Nama se voda zagađivala, pojavljivale su se alge, jer kada se voda, to sam čuo od stručnih lica, prelije u kompenzacioni bazen 2 iz kompenzacionog bazena 1, jednostavno opadne nivo na kompenzacionom bazenu 2 i voda se ne vraća, tako da smo i tu imali probleme. Pored, opet vam kažem, prevelike dubine od 4 metara, prljavštine i tako dalje, svake godine, malte ne, grad Pirot počinje od početka. A to je isključiv razlog toga zato što su to godišnji ugovori. Ponavljam, ukoliko ima dobre volje, mi smo spremni da razgovaramo, da tu napravimo jedan turistički kompleks koji će opet biti veoma blizu otvorenog bazena, veoma blizu zatvorenog bazena, veoma blizu gradskog stadiona, možda u budućnosti golf terena, i da to sve bude jedan veoma veliki i lep kompleks pored našeg Ikea, koji će da bude u funkciju razvoja turizma i rekreacije svih naših građana. Dakle, sa naše strane, dobra volja postoji.